Poštovana publiko i dragi navijači, već godinama unazad pokazujete kako se voli i podržava klub. Ove sezone smo ubedljivo najgledaniji tim u prvoj ligi, ali četvrti u celoj Srbiji. Dugujemo vam zahvalnost da upoznate naše igrače i pored njihovih fudbalskih umeća koji pokazuju na travnatom terenu i iz nekog drugog ugla. To ćete od sada moći da učinite u novoj emisiji Na tribini sa. Vaš i moj današnji gost je prvi strelac tima, Đorđe Šušnjar. Navijači imaju mnogo pesama koje vam pevaju posle utakmice, a ti sada otpevaj 20 sekundi omiljenu navijačku pesmu. Svakoga vikenda želja je jedina, ja samo želim da pobediš ti. U gradu kraj Đetinje nema te svetinje, već je od slobode crno-crvene. Ko je zadužen za muziku i atmosferu? Pa generalno svi igrači u autobusu imaju neki svoj repertoar i svako naruči po koju pesmu, ali ajde da kažem da ja tu možda najviše volim da pevam i da podižem atmosferu. Omiljena pesma? Pa ja sam malo volim više ove naše domaće, starije pesme, tako da moja omiljena pesma je Lepotica i Sirotan. Najdraža aplikacija na telefonu? Pa sad u ovo doba modernog Instagrama i Face-a najviše ulazim na taj Face, tako da... Sa kim se poslednje dopisivao? Poslednje sam se dopisivao sa drugarom Tripkovićem. Ko najčešće gubi u igricama u karantinu i autobusu? Pa iskreno da budem, slabo igramo te igrice, ali kad ih igramo, moj brat Čupa, on najviše gubi. Ko je najlošiji vozač u ekipi? Najlošiji vozač u ekipi je, koliko ja znam, Miloš Ristić. Burek ili Lepinja? Nek bude Burek. Najbolja utakmica u karijeri? Najbolja utakmica u karijeri u Švajcarskoj Lugano Grasshoppers, gde sam postigao gol i penal je bio nadamnom, pobedili smo 4-1. Omiljena utakmica u crveno-crnom dresu? Pa, bilo je dosta omiljenih, ali ajde izvojit ću tu koju nisam postigao gol. To je bilo u Srpskoj ligi Zapad protiv Budućnost Arilja, gde u 96. minutu Rade Glišović postiže gol, ja mu asistiram posle mnogo mojih promašenih šansi, tako da mi je to nekako, ono, da kažem, bilo... Hat-trick ili gol za pobedu u 90. minutu? Nek bude pobjeda u 90. minutu. Dva saigrača koje bi poveo na odmor? Pa, trenutno moje cimere je Mihajlovića Lazara i Marka Stanović. I da nisi fudbaler, bio bi? Pa ne znam. Bio bi neki naučnik.